tribine današnje, da će biti dobro jutro jedan dan. Ja ću na početku predstaviti kolege, pa i koleginice, izvinjavam se, pa ću dati reč našem organizatoru Branislavu Guti-Grubačkom. Dakle, ovako ću po redu. Slobodan Georgijev, urednik Vesti Nova S, Virak Đurković. Vi ćete posle reći, ja baš ne znam mađarski, ima da mi je snajka Mađarica jedna, reći ćete posle tačno kako se zove portal. Molim za našu Virak Đurković. Bilja Stepanović, urednica, vlasnica, osnivačica i urednica Nove ekonomije. Robert Kozma, još jedna domaća snaga, ali sad već na nacionalnom nivou, poslanik narodni. I Janko Baljak, filmski režiser, profesor na Fakultetu dramskih umetnosti i naravno kao i svi mi ovde na neki način aktivista. Ja sam vaša domaćica prisilna, Jelka Jovanović, novinarka Dnevnog lista Danas i Novog magazina. Hvala. Sad molim Branislava Grubačkog da krene, da nam objasni šta će to biti u narednom periodu, a naredni period se deli na više. Prvi je sigurno godinu dana do prvih izbora, pa da vidimo do onog posle Vučića šta će biti, šta je u fokusu debata koje praktično sad u ovom krugu počinju sa Suboticom. Izvoli. Za Gutov. Da, za Gutov. Samo kreni. Dobro, bravo Slobodan. Dobro večer, pozdravljam Subotičane, Novosađane, Zrenjanince, ima tu prijatelji iz Sente, iz Sombora su se najavili, ne znam da su stigli. Hvala vam što ste nam upriličili ovo veče, odnosno mi vama, kako god se to uzme. Hvala domaćinima. Ideja da se uradi nešto ovde je krenula od, mogu da kažem, dva političara. Znači, mi smo nevladina organizacija koja ne učestvovala na izborima, ali Nemanja Šarčević i gospodin Davor Kovačić su pitali da li je, Danijel Kovačić su nas pitali da li ćemo nešto raditi. Prošle godine smo ovde završili pred izbore jedan ozbiljan skup koji je bio vrlo posvećen i mi smo mislili da je lepo i logično da na takav poziv odgovorimo tako što ćemo organizovati ovu jednu tribinu sa razlogom vrlo logičnim. Godinu dana je od izbora, ništa nije isto kao što je bilo pre godinu dana. Šta je razlika između ta dva datuma u godinu dana, to će nam reći između ostalog i naše govornice, zbog toga smo ih i pozvali. A mi smo se potrudili da animiramo građanstvo Subotice, da animiramo prijatelji iz raznih stranaka. Tu su nam i ljudi, tu nam je Ene Magla i tu nam je gospođica Đorđija, tu nam je predsjednik građanskog pokreta iz Zrenjanina koji je došao, to je mole da iz Zrenjaninac jedan, da ga pozdravimo aplauzom. I tu nam je naša diva protesta Olivera Radovanović, ja bih voleo, Olivera, zelena mreža, Olivera, ustani da te vidim. Olivera je jedna od uhapšenih na Šodrošu, jedna osnivačica Vidi Gari ne može organizacije. Ovde su nam ljudi iz Danasa, znači Danas je organizacija koja nam pomaže u svakom smislu da animiramo ljude, biće live prenos, imamo list Danas, ja bih molio, tu imate na sedištima da podignemo list Danas i da fotografišemo, da vidimo da li, tu nam je fotograf, da nam dođe ovde, dođe odavde, pa može da podigneš, da imamo jedan, ako već, eto da pozdravimo list Danas, jedini slobodni uz novine, list u Srbiji koji može da kaže, ne, nedeljnike, ne pričamo o dnevnim novinama. U dnevnim novinama
ne bi dužio, ovde su mnogo kompetentniji ljudi od mene, ja se bavim organizacijom i potrošio sam se u svim ovim satima unazad i danima, ne bi li ovo izgledalo što bolje i ne bi li se vi u što većem broju okupili. Hvala što ste došli, pozdrav za ljude koji su došli da govore i izvolite. Hvala, Guto. Pa pošto se u skladu sa nazivom ovog Novi optimizam i ova tribina zove Srbija posle Vučića, odgovor za budućnost, čini mi se još optimističkije od naziva organizacije, naši učesnici, panelisti će u prvom delu u nekoliko minuta, 5 minuta, ajde, Janko, čuo si, nema profesorski, 5 minuta, 5-6 minuta da kažu osnovne stvari. Ja bih počela, znači osnovne stvari, Bilja me pitala, nećeš stvarno da nas pitaš Srbija posle Vučića, hoću, pitaću Srbija posle Vučića, ali je pitanje pre toga, pred pitanje uvod, kako doći do tog doba. Ja bih ipak pre nego što ustupim po redu reč, zamolila Virag kao našu domaćicu, koliko smo čuli, ima trojezični portal, jako dobre veze i pruža dobro informisanje u Srbiji koliko je to moguće. Pa, Virag, godinu dana posle izbora, godinu dana pre izbora, jer će sledeće godine u ovo vreme biti novi izbori, koji će biti i u Subotici i za lokalnu vlast, u Vojvodini za pokrajinsku, neće biti samo predsednički, verovatno će biti i vanredni republički, ako ne budu pre toga, pa izvolite, recite nam kako je Subotica prošla ovih godinu dana posle predsedničkih i vanrednih parlamentarnih izbora i šta je čeka u narednih godinu dana. Hvala reč. Ja bih onda počela s tim što ste me zamolili, moj portal se zove Atlac u Vojdašak na mađarskom, to znači Transparentna Vojvodina i bavi se istraživačkom novinarstvom, tako da želim da objavljam vesti na 3 jezika, zato što smatram da je jako bitno da bi imali platforme za komunikaciju, pošto mislim da mi, Mađari, ovde u Vojvodini, u Subotici, imamo malo drugačiji vid na stvari, kasnije ću govoriti i o tome, i možda to mislim da bi mogli biti jači ako bi sve to nekako sklopili sa drugim mislima. I onda na šta sam mislila tačno, pa evo mi ovde u mađarskoj zajednici dosta pratimo mađarske dešavanje, što se dešava u Mađarskoj i mogu da kažem, verovatno i vi ste primetili da su jako slični te tokovi koji se jednostavno dešavaju. Ja mislim da ovde, sad ako nije problem, neću produžiti, ali meni je bitno da bi... Dobro. Meni je bitno da bi malo stavili u kontekst zašto Mađari u Vojvodini, zašto premijer Mađarske Viktor Orban ima toliko veliki uticaj na mađarsku zajednicu i mislim da je to mnogo kompleksnije pitanje nego da sad odjednostavnimo da je reč samo o parama. Ne radi se o tome, već se radi o tome da posle 90-ih, kada je ovde bilo svakome jako teško, pogotovo manjinskim zajednicama, onda mislim stvarno što se tiče i siromaštvo i ona, pa da, siromaštvo, ali čak i u kulturi što se desilo, to je bilo jako demorališujući, tako se kaže, za zajednicu i nakon toga isto se tako desilo i u 2000-ih. I onda posle toga 2004. godine su u Mađarskoj ispisali izbore, a pitanje je bilo da li Mađarska želi, u stvari građani Mađarske žele da Mađari van Mađarske dobiju dvojno državljanstvo. I onda tada vladajuća socijalistička partija je vodila jako snažnu kampanju, negativnu kampanju i naravno mi nismo tada ni dobili to dvojno državljanstvo. Ali je to već bilo jedan signal kako je to uticalo na našu zajednicu i to je
Orbanov pa vlast, verovatno, pa ne, stranka. U stvari, možda čak Orban, lično. On je sve to primetio kao jednu jeste mogućnost, šansu da bi mogao nekako da stigne do nas i onda kada je on 2010. godine došao na vlast, onda njemu je između prvih poteza, hvala, bilo da daje dvojno državljanstvo. I sad, kada gledamo na to iz današnjeg ugla, znači evo pišemo 2023. godinu, i sad već znamo da u prošlih 12-13 godina su otišli jako puno, masa ljudi, masa iz mađarske zajednice, ne samo iz Mađarske, već i iz Hrvatske, iz Srpske, čak i iz Srpske koji su dobili državljanstvo Mađarske, zapravo pasoš Evropske unije, da. I mislim da je to ogromna mana za našu cijelu zajednicu što se tiče i Vojvodine i cijele Srbije. I posle toga 2014. 15. godina kada su već i oni to primetili da to ima kontraefekat, onda su naravno htjeli nekako da daju neke druge korake da učine i onda su počeli da dotiraju ovu zajednicu u ogromnim količinama. Možemo i da pričamo o tome, ali možda i kasnije. Da. I tako da ako sad mi gledamo na ovaj današnju temu kako će izgledati Srbija posle Vučića, onda mislim da ovde u Subotici i u Vojvodini ne možemo da zaobilazimo pitanje kako će biti Vojvodina posle Orbana ili čak posle Pastora. Tako da. Hvala najviše. Dopustite mi da i drugoj koleginici dam reč, pa će onda gospoda redom. Biljo, da li, ja se izvinjavam, sa Biljom sam ne ti, da li stvarno očekuješ ovo Srbija posle Vučića? I kada? Pa ja moram da kažem, ja to očekujem od kad sam ga videla na vlasti, a naročito sam počela da očekujem posle onog davljenja ljudi u Obrenovcu i primala sam opklade da on ne može da izdrži ni tu godinu. Naravno sam izgubila sve opklade i pukla. I svake godine sam govorila, ovo je kraj posle svake afere i helikoptera pada i svega i one Jovanjice i svega. I onda moj sin koji je dosta strpljiv čovek mi je rekao jednu stvar koja mene zapravo otreznila, a to je skoro bilo. Ja kažem ne može, sad je gotovo, evo krenulo je ovo sa Milom. A on kaže meni, vidi mama, kad je on došao na vlast, ja sam bio 8. razred osnovne. Umeđu vremenu sam završio tu osnovnu, završio sam srednju, završio sam fakultet, završio sam master, evo me radim, on je još uvek tu i već je vreme da prestaneš o tome da govoriš. Ja moram da vam kažem, ništa mi novo nije rekao, ja sve znam, dete živelo sa mnom, ali ja sam doživela šok. I onda sam rekla da je možda vreme da ja prestanem o tome da govorim, da se pomirim sa situacijom. Milo je juče otišao posle 30 i nešto godina, što kaže moja drugarica, direktorka Vijesti, imate vi još da plivate. Međutim, stigne Gute Grubačkog, što sam rekla Grubačkog poziv, gde kaže Srbija Vučića Grubačić. Srbija posle Vučića. Ja kažem, dobro, možda Guta zna nešto što ja ne znam, da dođem da čujem druge ljude. Šalu na stranu, mislim, svakome dođe kraj, ali naš je problem što i našim životima dolazi kraj, pa postajem nervozna, nemam više vremena da čekam, ali kad si već pitala Jelka, ja mislim da taj trenutak još uvek nije došao. Za razliku od nekih mojih prijatelja s kojima se raspravljam i oni kažu da je ovo neumitan proces i da je prosto došao do svog kraja i da samo, kaže, gledaj narednih meseci. Ja bih volela da podelim taj optimizam, ali iz razloga koje sam vam opisala ne usuđujem se dalje, smeju mi se deca. Hvala, Biljo, ali kad si već napravila tu paralelu, moji prijatelji iz Crne Gore su izračunali Tito 35 godina, Milo 35 godina, pa Vučiću, pošto sam ja juče pustila temu, vidjet ćete je danas u regionalna tema najdugovečnijih političara na ovim prostorima,
Samo je Dačić ima više iskustva od Vučića, ali tu je negde, znači sledeći predsjednički izbori 35 godina, ako to uzmemo kao neki parametar. Slobo? Prvo dobroveče svima, hvala što ste večeras sa nama. Ja sam naslov, da budem dobar đak, razumeo više kao neku parolu, kao poziv na razgovor, šta ćemo da radimo posle, ne znam šta ćemo da radimo posle, ali prvo to posle treba da se napravi i da li, onda mi možemo o tome da razgovaramo, mislim da možemo, dakle treba da razgovaramo o tome da li postoji nešto drugo, dakle osim tog Vučića, jer evo i sad, znači mi imamo tribinu koju zove posle Vučića, što bismo uopšte njega pominjali na tribini, dakle on je jedan uzurpator i on je uspostavio takvu vlast, verovatno kombinujući različite uticaje, možda malo Milo, možda više Orban, možda još malo Erdogan, a po meni najviše Putin, tako da to je on i to smo kao sve već videli i to manje više sve znamo. To je jedan nivo, a ono drugo što ne znamo jeste da li, isto ovo što je koleginica pričala, zajednica ima neki mehanizam, dakle da smisli nešto drugo. Dakle, da li ove političke stranke, aktivisti, profesori, pojedinci, učeni ljudi u koje i verujemo i ne verujemo, mogu da osmisle neku drugu stvar koju mogu da ponude onda ljudima. Zato što je ovde po meni najstrašnija ta situacija da ispada da nema ništa drugo. Znači kao što bismo mi, kao nemamo šta drugo da radimo, nego se kao bavimo Vučićem. Ja mislim, kažem opet, ne mislim da je on tema, sve što je imao on nam je pokazao, pa čak i ta polupijanstva na ovim sajmovima vina, dakle dotle to ide, a ono što mi ne znamo i ono što nismo videli jeste alternativa dakle njemu i ja bih volio da mi možda u nastavku više pričamo o tome koje su to moguće drugačije stvari, da li one postoje, da li društvo ovde u Subotici ili u bilo kom drugom gradu u Srbiji može da se dogovori, da iznedri neku novu politiku koja će se ljudima više dopasti i koja će biti na stolu, dakle kada ljudi budu mogli da biraju, mada i to problematično dosta u Srbiji, dakle mi pričamo o izborima, ja recimo ne mislim da su prošle godine bili izbori osim u Beogradu, recimo moje uverenje da je samo u Beogradu i to ne u celom Beogradu bilo moguće sprovesti normalne izbore i regularne izbore, a da svuda van tog, to je recimo tih 10 gradskih opština u Srbiji nema izbora. Kao što ne verujem da ni vi ovde imate neke regularne izbore, zato što je, i tu ću završiti za ovaj prvi krug, zato što je u Srbiji je stvorena atmosfera u kojoj je sramota biti protiv. Sramota je biti opozicija, a negde je i opasno biti opozicija. Tako da su to neka polazišta, pa hajde da pričamo kako to može možda drugačije da izgleda. To sa sramotom je vrlo interesantna teza i zaista se može na mnogo mesta dokazati, ali ajde da damo sad Robertu reč, da vidimo, on bi trebalo da predstavlja nešto što je zametak alternative, ako ne alternativa. Imali smo nekoliko godina proteste po raznim osnovama, posle toga je Ne davimo Beograd, odnosno koalicija Zajedno moramo, u kojoj je bio i Ne davimo Beograd, ušla u Republički parlament. U Beogradu ima značajan deo vlasti, pa da li je to ta alternativa i da li se može ceo život svesti na ekologiju kao glavni motor? Da krenemo i od vaših pitanja toga, Srbija posle Vučića, da, ja sam ovo nekako Gutino shvatio i kao malu kao provokaciju takođe i kao rastrašivanje i kada kažemo Srbija posle Vučića zapravo je pitanje
kako da dođemo do toga i šta želimo. A to šta želimo jeste zapravo pitanje oko čega treba da se okupimo i koju mi Srbiju sanjamo i želimo da stvorimo nakon Vučića. Po meni su to, vi ste spomenuli ekologiju, ona jeste bitna, ali u tom smislu nije jedina. Po meni ono oko čega mi moramo da se okupljamo jeste oko gorućih problema koji se dešavaju zapravo u Srbiji. Po meni ta okosnica Srbije posle Vučića i koji treba da ponudimo građanima mora da rešava krize. Jedna jeste ekološka kriza. Srbija, nažalost, i Vojvodina zatrovana zemlja u tom smislu. Mi moramo da se izborimo za zdravu životnu sredinu. Kada to kažemo, uzmemo samo primer borbe za čist vazduh i da možemo da dišemo čist vazduh punim plućima. Naši gradovi su, nažalost, vrlo često na vrhu liste gradova koji su zagađeni i imaju zagađen vazduh u Evropi. Tako da okupljanje oko ekoloških tema mora biti jedna stvar, moramo se izboriti za Srbiju koja je zdrava životna sredina, ali takođe okupljanje mora biti i borba i vizija jednog pravednog i solidarnog društva, jer postoje tu govornici koji su daleko kompetentniji od mene, ali Srbija je, nažalost, danas zemlja sa najvećim ekonomskim i društvenim nejednakostima u Evropi. I Vučić stvara namerno te nejednakosti da bi nas delio i svađao i da ne možemo da se povežemo. Odgovor zapravo u rušenju vladajućeg režima jeste da kažemo da ćemo se boriti za kvalitetne javne usluge za sve građane. Znači, da svi građani moraju da imaju kvalitetno obrazovanje, moraju da imaju kvalitetan zdravstveni sistem, sistem socijalne sigurnosti u tom smislu. To je ono što je lepak jednog društva i to je on razgradio. Mi moramo to ponovo da izgradimo, da na taj način povežemo naše zajednice, tako da je to druga tačka okupljanja. I treća mora biti da se izborimo za institucije koje rade za građane. Primer to da se mi danas okupljamo ovde zapravo govori šta je presek stanja u Vučićevoj Srbiji. Ovo ovde je podrum, sve institucije su oduzete. Mi smo imali situaciju u protekle 3 nedelje, Pokret Ne dajemo Beograd, odnosno partija u nastajanju Zeleno-levi front je učestvovala u nekoliko tribina od juga do severa Srbije. Svaka ta tribina, evo u Leskovcu, održavala se u restoranu Čaršija. U Pazovi smo hteli da napravimo promociju knjige Vazduh kao javno dobro. 2 hotela su otkazala mogućnost da se okupimo. Nijedna institucija u Subotici nema hrabrosti da da svoj prostor. To je treća tačka okupljanja, a to je da vratimo javne institucije građanima. I onda kada govorimo o tome, mi imamo 3 okosnice našeg okupljanja i to je ono Srbiju koju mi moramo se izborimo posle Vučića. A ono teže pitanje je pitanje kako. I sad, hajde da kažemo, ako govorimo to sad iz ugla opozicije, i bit ću kratak, vidim da me već Jelka gleda, uloga opozicije je trojaka, u tom smislu da kritikujemo štetne poteze vlasti. I ovde sada svako od nas može da nabroji minimum 3 izuzetno problematične stvari koje je radila Srpska napredna stranka u proteklih i Socijalistička partija Srbije u proteklih 10 godina. To sigurno, tako da i tekako znamo da iskritikujemo štetne stvari, ali jeste da ponudimo upravo viziju ove Srbije. Po meni to je program oko koje treba da se okupljamo i možemo u drugom krugu i da pričamo malo više o politikama. I treća uloga opozicije jeste, i to je ono što ja mislim je glavni odgovor kako, jeste upravo da ide po Srbiji i da se okupljamo i da se pozivamo, da radimo neke stvari zajedno. Ja ovde nisam došao da bih neko pokazivao svoju elokventnost, da se trudim da budem najbolji govornik, to svakako pored ostalih učesnika i ne mogu, nego je moj poziv, hajde zajedno zapravo da se borimo za ovaj viziju Srbije koju hoćemo da izgradimo posle Vučića. Tako da hajde da političke partije i politički akteri postanu u tom smislu tačke okupljanja, koje okupljaju građane, povezuju građani, pozivaju građane da se uključe. Jer ako se sklanjamo od politike, onda smo samo učinili uslugu Vučiću. Hvala najlepše. Pošto smo još pod utiskom izbora iz Crne Gore, znate što je meni bio najveći utisak sinoć, kad je Milo, čestitajući svom nasledniku, zamerio institucijama, kaže institucije ne rade dobro, institucije koje on 35 godina drži i razgrađuje. Sad mi imamo, i ja u tom smislu, kad se pominje Vučić,
Ja u tom smislu uvek razmišljam o Vučiću kao o nekome ko je preuzeo i razgradio institucije koje čak nisu ni stigle da se oforme kako treba, ali neke smo imali posebno nezavisne. Imali smo i nezavisnu kulturnu scenu, ili bar njene začetke. Pa hajte, Janko, reci nam, pošto svi znamo, to nema veze sa marksizmom, o nadgradnji i bazi, ali bez kulture u najširem smislu, ali bez one koja je čak i elitna u nekim stvarima, nijedno društvo ne može da se razvija. Pa šta nam se desilo sa kulturom? Pa šta nam se desilo s kulturom, ja mogu samo da pričam, ja sam shvatio da ovo sada priča šta je bilo u poslednjih godinu dana. Zato što je Ima dovoljno. Da, zato što kao idemo od tog datuma izbora, pa sada to je taj neki moment kada Guta organizuje ovu tribinu. Znači, ako samo odvrtimo film od poslednjih godinu dana, shvatit ćemo da se represija u kulturnoj sferi nastavila, pojačala, da su slobode manje nego što su ikada bile, da recimo u mom esnafu, filmskom esnafu, država ima intenciju da napravi sistem u kome će samo podobni državni reditelji, kao što je nekada Titu podoban bio Bulajić, raditi filmove. To je sada njihov, na primer, Gaga Antonijević. Znači, radit će se filmovi samo koji će služiti u svrhu državne propagande. Filmovi koji su vezani za našu žrtvu na Kosovu, filmovi koji su vezani za Košare, filmovi koji promovišu narativ Srbije i Srba kao žrtve genocida. To je kraj umetnosti. Znači, vi imate jedan takav sistem koji se sada stvara, da je Jelena Trivan, na primjer u Filmskom centru Srbije, napravila zemljotres takvih razmera posle koga će ostati neverovatne posledice i otišla na drugu svoju još odgovorniju poziciju kao štetočina. Znači, desilo se to i sada se menja zakon o kinematografiji da se uspostavi sistem gde će samo jedan čovek odlučivati o tome koji će ljudi narednih godina raditi filmove. Znači, eto, to je samo na primeru mog esnafa. Primeri pozorišta su nam poslednjih dana takođe aktualni. Novi bogataši, privatizacija ustanova, mafijaši koji okupiraju centralne delove gradova, pozorište Boško Buha sele u njima zamišljeni prostor, da njima tamo u Beogradu na vodi bude divno i krasno i da umetnici tamo igraju svoje predstave. Znači, to je samo jedan onak od onih. Kako oni doživljavaju pozorište i kulturu. Još jedan primjer. Za ovih godinu dana imali smo nastavak po meni tragične ćutnje univerziteta, studenta, ja to moram da kažem jer predajem na Beogradskom univerzitetu, na Univerzitetu umetnosti, i ja lično mislim da bez tih mladih ljudi i bez tih ljudi koji su rešili da ostanu u Srbiji, mi nećemo doživeti Srbiju posle Vučića. Mi možemo organizovati još 100 ovakvih tribina, ali bez takve neke energije, onih ljudi, uz sav respekt ljudi koji žele da odu odavde, i kao što je pre neki dan doživeo čovek koji je samo rekao iz dubine svog stomaka ono što osjeća. Što sam ja više puta poželao zapravo svoje deci, da kažem, sklonite se odavde, ako je meni prošlo toliko vremena u borbi sa Miloševićem, pa zašto biste vi preživljavali taj isti scenariju kad to toliko traje, toliko dugo? Znate, ovaj život je jako kratak, nekom je zaista mnogo bilo tih Đukanovićevih, 30 i nešto godina na vlasti. Nama je već previše ovih, 10, 11 Vučićevih godina. Postoje još mnogo divnih, fantastičnih stvari
koji se ne tiču politike. Hoću da vam kažem kako nam vreme prolazi u tom razračunavanju i tom opskurnom krugu jeftinih, korumpiranih političara kao što su Dačić, Vučić i ta cela ekipa koja nam je zaješila za grbačom sve ove godine. Znači, toliko nepročitanih knjiga, toliko neodgledanih filmova, toliko propuštenih putovanja. Prolazi nam vreme u iscrpljivanju na nebitne likove. Hoću da vam kažem koliko je život vredniji čak i od ovog našeg sadašnjeg razgovora. I o tome bi isto jako bilo bitno da Guta organizuje jednu raspravu o tome koliko smo zapravo zatrovani, koliko je javni prostor zatrovan politikom. Mislim da je to jedna velika tema i velika priča. Ja sam mislila to da postavim i kao jedno pitanje u narednim našim krugovima, ali sad ću da iskoristim slučaj Marka Janketića, za koje sam potpuno sigurna da su svi čuli, ali ne ono što je on rekao, nego ono što mu je stiglo kao odgovor. Ne govorim ni o društvenim mrežama, nego govorim o odgovoru ovog novog stanovnika centralnog zatvora od danas, koji je rekao, a Biljo, pitanje ide upućeno tebi i Janku, koji je rekao šta on hoće, otprilike parafraziram, koliko je Telekom finansirao serija i od toga žive ti glumci, šta hoće da se bune. Sada, ko zapravo nas finansira, čijim novcem i šta su nam sve uzeli u protekli godinu dana? Znači, to je prvo pitanje za tebe, a za Janka je takođe to pitanje u smislu razvodnjavanja kulture i kupovine na sitno svih ljudi. Kupovine na sitno. Hvala. Krupno, sve zavisi. Ne znam da li se, čuje se. Dakle, to je, Jelka, što si rekla, direktno povezano zapravo sa ovim što sam ja htela da kažem. Ja mislim da je nama u ovih, sad već 11. godina, ne samo u zadnjih godinu dana, temeljno urušen sistem vrednosti. I mislim da će to da bude najteži zadatak koji će vlast koja god da dođe, ali ne može vlast, nego svi mi zajedno imati kad ova garnitura čija je Vučić personifikacija, oni su se skupili ljudi slični, jel? Dakle, to će biti najteži zadatak. Ako smo mi došli dotle da jedan Dragan J. Vučićević, koga ja sve vreme govorim, ne smatram novinarem, niti to što izdaje, to je štampana stvar, to novine nisu, ne zadovoljava ni jedan kriterijum, pre svega kodeks novinara, ne poštuje. Dakle, ako dozvolimo da on procenjuje i da proziva bilo koga, u ovom slučaju ovog jednog čoveka, u drugom slučaju, mislim, on samo to i radi. I ako doživimo da predsjednik države kaže ja ću da platim od moje cele plate da taj fini čovek, divni gospodin, ne ide u zatvor, dakle, to je svakog dana imate dokaze izvrnutog sistema vrednosti. Pa čiji novac vi, gospodo, dajete? Predsjednik naše države i ne zna kolika mu je plata, oblači se iz fundusa i tako, hrani se po sajmovima i tamo isto i popije nešto i on ne mora da zna da njegova plata nije dovoljna da plati da je Vučićeviću kaznu, jel? Ali je stvar u tome što se sve izvrnulo. Mi sada, ako dečko Marko Janketić kaže baš iz duše što misle mnoga deca, mladi ljudi, ja govorim deca, dakle, on je prozvan da eto on, koji tako misli, ipak može u ovoj zemlji nešto da radi. Ja recimo konkurišem, to smo pričala sam sa kolegama, konkurišem na konkursu Ministarstva za kulturu i informisanje na medijskom projektu i dobijem 20.000 dinara preko minimuma. A milione dobiju takozvane firme koje su osnovane u toku konkursa. I sada doživim da budem prozvana šta se ti buniš kad je tebi država dala 320.000 dinara. Pa ne, koja država? Ja sam država. To je i od mog poreza i od poreza ovog i onog i to nije plaćanje lojalnosti vlasti. To je davanje, nadamo se, valjda,
pod jednakim uslovima svima koji ispune te uslove i kriterijume. Ovde ovo što je Janko govorio, može da snima onaj ko je lojalan, a ako nije lojalan pa zaćuti, isto će da snima, a ako nije lojalan neće da snima, ovaj drugi neće da dobije medijski projekat, a Dragan J. Vučićević će da nam drži predavanja. Šta je, ja mislim, najveći problem, zaboravit ću, možda me nećeš posle ni pitati, a važno mi je da kažem. Mi ćemo se jednog dana probuditi u zemlji bez tog Vučića, kao paradigme, opet kažem. Ali šta se ja bojim da ćemo mi da zateknemo? Mi ćemo da zateknemo Srbiju koju su ovi ljudi kupili. I mi ćemo da shvatimo da ta vlast koja je došla zapravo nema nikakve poluge vlasti. Oni su formalno neka vlast, ali faktički su vlast oni koji imaju sve resurse. A oni ljudi te resurse uzimaju, govore nam da ih kupuju. Stvorila se ozbiljna nova klasa bogataša, nezamislivih bogataša. Mi neki od njih i mnogi od njih i ne znamo. Mi recimo kontrolišemo javne nabavke i najveće poslove koje je dobijao u javnim preduzećima, javnim institucijama i onda naiđemo na 2-3 potpuno nepoznate firme egzotičnih imena. Dobijaju milionske od Fonda PIO do Jugoimport SDPR-a. Mi to napišemo, šta dobijemo? Dobijemo preteće pismo od te firme preko advokata sa zahtevom da odmah prestanemo da pišemo o njima, da u toku dana povučemo sve što smo napisali, a da ih zovemo u narednih 5 dana da nam kažu za koliko će da nas tuže. Znači, arogancija do te mere ide. Šta vi da odgovorite? Šta vi da uradite? Ako to povučete, pa vi možete da zatvorite radnju i da idete kući. Ako to nastavite, on će da vas tuži takozvanim slap tužbama, zasipaće vas i on će da vas zatvori kad dobije presude. Dakle... Sudski troškovi veći. A naročito... Traži 2 miliona. Tako je, on može samo da dobije za 1 dinar, zatvorit će me sudskim troškovima. Šta vam govorim? Govorim vam da su ekonomske poluge u svim segmentima zapravo najjače poluge i sada je zbog tog izvrnutog sistema vrednosti dovedeni smo, nekako se izvrnulo da i ljudi sami misle ma da, bolje mi je da ćutim, on me plaća. Pa ne, ja njega plaćam, ali to je stvar koja se ne vidi. Jako da završimo, da li se vi i vaše mlade kolege osjećate kupljenim u tim serijama? Dobro, ti ne učestvuješ u tim serijama. Po mene nema šanse da bilo ko pozove da radim za Telekom, bilo šta, ovom prilikom i pozivam. Da pokažu svoju demokratičnost na način, pošto imam nekoliko scenarija već. Mislim, zaista je cenzura velika. Ljudi koji... Ja ne mogu gostujem na RTS-u u filmskim emisijama već 15 godina. Znači, bukvalno je to takav sistem da ti ne možeš da izraziš svoje mišljenje. Mislim, to je neverovatno na nacionalnom javnom servisu. Jednostavno prećute nešto što si radio. To nije samo cenzura, to je jednostavno ignorancija i prećutkivanje. Apsolutno. Deca se mučena koja izlaze iz moje škole bore za egzistenciju. To su glumci, to su ljudi, reditelji, snimatelji. Oni nisu u poziciji da biraju zaista da li će u tom nekom trenutku života kada treba da se omostale, da gledaju da li je to Telekomova serija, da li je to... Znači oni moraju da rade da je preživali. Iako je ružno ovo što je Biljana rekla, da se cela ta matrica pretvorila da oni nama nešto daju. Za naše filmove, za naše serije, od naših para. A mi nismo dovoljno lojalni, pa kao lajemo po ovim Šolakovim, ne znam, medijima. To je jezivo, to je zaista jeziva priča da ti u tom trenutku imaš tu, zaista, Marko Janketić verovatno ga sada više, pošto je uspeo čovek za ovih 10 godina da napravi neki svoj glumački, pa ga sad baš da kažemo, briga šta će se desiti
ali mogu da mislim da si 10 godina mlađi, da kaže, da izađeš sa nekom ovakvom pričom, neće te zvati. Jednostavno precrtaju te sa casting, ono liste. To uzme ovaj producent, kaže, pa jel mora baš on? Samo izgovori jednu rečenicu. Pa jel mora baš? Pa ko što po nje? A nemoj njega, ajmo dalje. I tako ta kultura otkazivanja u ranim godinama, neki ljudi uopšte ne dobiju svoju šansu. Znači, to je strašno. To su ljudske drame samo u mom poslu. To htjela da kažem da je svuda tako. Da je u svakoj oblasti tako, a i samo završit ću sa još jednom rečenicom. Pre godinu i po sam pravila sa Vestom Čipčić intervju, pošto naravno nisam pravila umetnički, nego sa ženom koja ima takvu biografiju i život kakav ima. I u jednom trenutku mi je rekla da je nju u stvari blam što radi reklame, ali da mora. I da bi, kad je počela da radi u pozorištu i na filmu, da je onda uradila reklamu pre 20-30 godina, izbacili bi je iz udruženja umetnika. A danas ništa logičnije nego kao glumci i to za sitne pare ove reklame. Sada vas dvoje ću da pitam, pošto ja imam mali strah, da ne kažem i sram od onoga što se zove naša profesija, dakle ne od onoga što mi radimo, mada i naš proizvod nije dovoljno dobar, pošto je prosto takva atmosfera. Koliko su slobo mediji zaslužni, da ne kažem krivi i odgovorni za ovo što nam se dešava, i da li su i oni atomizirani namerno, kao što se atomizira kultura, kao što se atomiziraju sem što se skupljaju pare u ekonomiji, sve ostalo atomizira društveni pokret i tako redom, da bi se lakše sklonili. Dakle, svi su odgovorni koji su u javnom prostoru za to kako izgleda taj javni prostor i kako izgleda zajednica. Dakle, nema tu amnestije, pa da kažemo, mi smo radili dobro, ali evo vidi šta nam se desilo. Naravno da su mediji odgovorni, mediji nisu videli šta se sprema. Znači, oni nisu videli šta dolazi. Mediji to nisu videli u meri u kojoj je to potrebno. Mediji to nisu videli ni pre 30 i kusur godina, kada je padao zid. Dakle, i tada mediji nisu videli, nego je bio jedan tamo neki lik u borbi koji je razumeo šta se dešava. I onda je on okupio neke ljude i onda su oni nešto radili, pa danas vi imate neke medije koji postoje u Srbiji. To je Staša Marinković, on je bio urednik u borbi i tako dalje. Dakle, to je jedna slaba, rekao bih, slaba scena. Ali ipak postoje ljudi koji se trude, koji se bore, koji su na neki način i dalje profesionalni, koji se bore da zadrže dostojanstvo tog posla, koji ne snimaju reklame i pored toga što ne mogu možda da rade, kako da kažem, plaćene poslove, ili bi mogli recimo da odu na neki Telekomov kanal da rade. Pa opet ne idu da rade na Telekomov kanal. I ne snimaju reklame. I dalje rade kao novinari. Dakle, ipak postoje. Ja mislim da su ti ljudi dobra inspiracija. Ima puno takvih mladih ljudi po ovim novinarskim organizacijama. Ima puno takvih ljudi po lokalnim medijima. Meni su lokalni mediji uvek bili zapravo najveća inspiracija. Zato što je nama u Beogradu lako da radimo to što radimo. Beograd je jedino slobodno mesto u Srbiji. Nema ničega u Srbiji van Beograda. Znači, sve je pokoreno. A vi me demantujte. Znači, ovde ima iz različitih mesta ljudi. Dakle, Beograd se još bori. Beograd da je prošle godine pobedio, danas bi ova godina izgledala drugačije. Beograd nije pobedio iz dva razloga. Dakle, jedan razlog je bila slaba opozicija, koja nije znala da se organizuje, koja nije znala da sačuva pobedu. A drugi razlog što su ovi mnogo krali, što inače rade. Da su ti izbori bili drugačiji pre tačno godinu dana u Beogradu, mi bismo danas
dakle, o svemu govorili. Ali opet kažem, postoje ljudi koji se ne boje. I ja mislim kada se govori to šta posle, pa svako treba da se upita što se plaši. Dakle, ovdje ima ljudi koji su živjeli u komunizmu. Vi znate šta su komunisti radili. Kažu, ja sam to slušao, ja to nisam doživao. Meni to priča otac. Da su ljudi išli za vicu u zatvor. I sad smo mi došli na taj nivo. A što je po meni cinizam najviše vrste. Ljudi su nostalgični prema tome. I onda kažu, pa to je tad bilo sjajno. Mislim, ja razumem ljude, kažu, naravno kad si mlad, lepo ti je, ali kako da vam kažem, ne mislim da je komunizam bio neki veliki domet, da je to bilo neko sjajno doba. Vi vidite sad ovog lika, znači on to, znači jedan dan je mali Tito, drugi dan je mali Putin, ali to je to. To je tu. I sve je zasnovano na strahu. Svi se plaše nečega. Mene pitaju ljudi, gde god odem, pitaju me na ulici, ej, kako si? Ja ponekad pomislim da mi je lice iskrivljeno, da sam deformisan. Ja ne znam što me ljudi pitaju kako sam. Ili znam bolesno. Ne, nego ljudi misle da je meni teško. Da kao preteti neki, nešto hoće, pričaju protiv tebe. I si kao dobro. Ljudi su dobri, znači to želi ti kažem. Ali ja vam kažem, dakle, nema se čega plašiti čovjek, zaista, dakle, ovi likovi, znači ovi radikali, nemate čega da se plašite, nema niko potrebe da se plaši. Ja mislim kada je to je prvi korak, to je ovo što zove Guta, to je novi optimizam, dakle, budite optimistični. Dakle, budite optimistični. Kaže, ili ima alternativa? Ima. Pošto ova vlast straha, alternativa tome je optimizam. Znači, ne možete da me uplašite. Što biste me... Evo ovde sedi gospođa koja je legla ispred kamiona. Koliko vas bi leglo... Ne prozivaj. Znači, koliko nas bi leglo ispred kamiona? I šta? Pa su je zgazili? Pa nisu. Pa naravno da nisu. Jer oni su zapravo uplašeni. Cela ta ekipa koja se ovde busa od Subotice do Trgovišta, razumete, tih naprednjaka, to su uplašeni ljudi, korumpirani ljudi, kupljeni ljudi, što je najgore. Znači, meni je tih ljudi žao i mi moramo i te ljude da razumemo, ne samo da im se smejemo. Znači, oni su poklekli, prodali su se, ali okej, hajde da im kažemo da postoji nešto drugačije, da ne moraju da se boje, da ne treba budu u strahu, ne moraju da pristaju na sve. Pa da vidimo dokle će to da ide. Mislim da je to neki način i to je neka inspiracija. A sad, dokle ćemo da stignemo, vidjet ćemo, okej. Idemo što kaže Viradi, da li je to moguće? Samo jednu kratku refleksiju, ako mogu da dam na ovo prethodno pitanje, što je bilo čije su pare, javne pare, javna sredstva. Kad sam ja prvi put počela da radim u novinama Hitnob, onda i kad sam prvi put dobila taj platni list 2012. godine, ja sam pitala šta je taj bruto iznos tamo na papiru, ono veće, što naravno ne dobijam, i kažu, pa ništa, to ne trebaš da gledaš. I da, dobro, naravno tada nisam ni razmišljala o tome, međutim, sad kako sam već, mislim, evo, prošlo mi je, pa da, i radim kao nezavisni novinar, znači kao preduzetnica, i plaćam sebi poreze, naravno računam koliko plaćam godišnjem, i sad ako dodam sve to, na primjer, evo, Vojvodina kao pokrajina dobije, koliko ja znam, ali ispravite me ako grešim, najviše 7% od tih sredstava, jel da? Najviše, ali verovatno neće ni dobiti ni toliko. No, i onda sad ako gledamo jedno domaćinstvo, na primjer, gde su dvoje ljudi, ajde da kažemo, godišnjem plaćaju 5.000 evra, samo čisto za te osnovne poreze, i sad puta 7%, to je 350 eura. Znači da se domaćinstvo u Vojvodini, u Subotici svejedno, dobije nazad iz budžeta 350 eura, ali ne za svoju zajednicu, već za cijelu pokrajinu. I ja mislim da je to ogromna
ogromni minus, jeste. I onda kažu država ti dala je. Pa da, i mislim, dobro, ok, završila sam, što se ovoga tiče. Lokalni mediji, šta može da se uradi u mikrosredini, mada Subotica nije, da se razumemo, ne spada u mikrosredinu. Subotica je po poslednjem popisu 5. grad po veličini u Srbiji, ali ono što je interesantno uprkos i toj promeni politike koju su verovatno Orban i Vučić dogovorili da se zadrži deo ljudi, 15% stanovništva je manje između dva popisa i meni ono što je interesantno, nije glavna u vlasti predstavnik najbrojnije političke opcije, ne najbrojnije političke opcije, nego nacionalne zajednice. Mađari su od 38%, Srba ima manje, ipak su SNS glavni. I kako vi izlazite na kraj kao nezavisna novinarka sa svojom produkcijom i da li se plašite, što kaže Slobo? Ja sam već otprilike skoro sve medije prošla od kad radim. Znači ja sam počela 2009. godine, bila sam prvo kod portala, pa posle kod nedeljnika, pa posle, ne znam, u televiziji. I evo sad na kraju mi je ispalo da ipak mi vredi najviše da pokrenem ono što ja mislim što vredi da se radi, jer više nema, mislim, ja više ne vidim šta je poenta u tome da radim vesti od 2-3 minuta, jer to neće nikome da doprinese ništa. Već onda mislim da bi mnogo više vredi ako svoje vreme koncentrišem samo na neke mnogo karakterističnije stvari, poput istraživačko novinarstvo, korupcija i neke malverzacije i tako dalje. Tako da, evo, ja jedino u ovome vidim svoj put i to da stručno mogu da usavršavam svoj posao, jedino u tim medijama koje mi sebi stvaramo. Ja vas zovu kao Bilju što su zvali da skloni vesti, vas zovu posle tih priča. Pa zapravo ja sam počela u februaru, tako da ne, još nemam takvo iskustvo, ali ne znam, mislim da jeste, to što ste rekli, moramo biti hrabri, pošto niko nam neće to rešiti umesto nas. Ne moramo biti hrabri, nego samo da se ne plašimo. Razlika je bitna. Robert, vidim, vrlo pažljivo beleži i to mi je drago, pošto on kao opozicioni predstavnik vlasti, jer parlament je ipak najznačajnija vlasti kad si u opoziciji. Pa da čujem, Roberte, ovih godinu dana, ovi problemi koje smo pomenuli, a zapravo je sve sistem spojenih sudova. Pa da, zapravo onako kakvo je stanje u medijima, Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije trudi se tako stanje bude i u parlamentu. Ali ja bih krenuo od ovoga što je Slobodan rekao i sa tim se skoro slažem. Zapravo, hajde samo da razumemo, oni su ti koji se plaše. Oni su ti koji se plaše za sopstveni položaj, znaju šta rade i znaju šta slede onog trenutka kada im se poče klimati vlast ovo njihova, a ona će se nužno klimati, nužno već kreću da se dešavaju pukotine na toj nekoj brani koju oni pokušavaju da prikažu njihovu partiju kao branu i onda oni brane sebe. Ta brana je već počela da puca i to se vidi. Samo da dam primer upravo parlamenta. Zašto se plaše? Vidite, sada je redovno zasedanje parlamenta. To jest, trebalo bi da bude. Znači, sada je 3. april. Od marta do juna ide redovno zasedanje parlamenta Narodne skupštine. Mi nemamo sednice. Mi imamo sadašnji vladajući režim koji to tumači na svoj specifičan način. Da, to je redovno zasedanje, ali ne moramo da zasedamo. U ovom trenutku možemo da zasedamo, ali ne moramo baš sada odmah da zasedamo. Postoji neki rad u odborima i tako dalje. A onda je jako zanimljivo kada na tom odboru, pošto odbor bi trebalo bude telo na kome se raspravljaju specifične politike pre nego što dođe na sednicu parlamenta, mi smo imali situaciju, sastao se odbor za evropske integracije, mene je lično zanimalo da iznesem svoje mišljenje da po izveštaj
komisije koji kaže da prosto Srbija ne napreduje, da smo izgubljeni u procesu evropskih integracija. U tom trenutku se tu nalazila ministarka i ja sam uzeo prosto da kažem svoje mišljenje. Da bi me neko očigledno počeo praviti ludi, predstavnici vladajuće većine, narodni poslanici mi kažu, a daj, molim te, nemoj da politizuješ. I sad kao, da mi neko, ja sam, znate ono, sve vreme dok smo bili aktivisti i onda smo radili svašta nešto na ulici i sad ti se, da okupiš i kreneš da nešto govoriš i ti kažu, ba daj, nemoj da politizuješ. I što je rekao, dobro, možda ne treba kad se okupim sa familijom, da politizujem porodični skup, možda ne treba kad se okupim sa prijateljima, da proslavim maturu, da politizujem, ali nekako sam očekivao kad uđem u parlament, valjda smo tu da politizujemo, da se prosto raspravimo, da ponudimo argumentaciju, da ponudimo politike koje vidimo da su adekvatne i onda ti to sačeka. Pa nemoj tu da politizuješ, pa ovo je samo odbor Narodne skupštine, što bismo se ovde bavili politikom. To je sad taj pristup Srpske napredne stranke, imate redovno zasedanje, ali nema sednica. Ali odgovor na to je zašto nema sednica? Pa njihovo iskustvo od 1. avgusta do sada pokazalo je da ni sa ovo opozicijom, a ima 80 i nešto opozicionih poslanika u Narodnoj skupštini, nekoliko poslaničkih klubova opozicionih, pokazalo se da ta takozvana snažna Srpska napredna stranka sa svim svojim koalicijim partnerima, ti tako snažni, zapravo se plaše, oni ne mogu da se nose sa prosto argumentacijom ukoliko dođemo na teren da stvarno pričamo o politikama, pa ja zastupam jedno, vi zastupate drugo. Oni se plaše toga. Zbog toga su i napravili na taj način cirkus od samog parlamenta. Zbog toga ga i dovode do vrhunca gde vam se gasi mikrofon, gde vam se krše prosto osnovne stvari u poslovniku. Jer ako bismo sada mi ovde pitali nasumično osobu, ako izađemo napolje, šta je to što zna iz žargona skupštinskog života, svako će vam reći dve stvari. Po poslovniku i replika. Mi imamo situaciju da je predsjednik Skupštine Vladimir Orlić verovatno i sasvim sigurno sprovodivši naredbe Sandrićevog venca ukinuo te dve stvari. Vi ne možete da dobijete repliku ako ste opozicioni poslanik. Vi ne možete se žaliti po poslovniku. On svo vreme zloupotrebljava poziciju predsednika Narodne skupštine, zašto sa te pozicije ulazi u raspravu sa narodnim poslanicima, iako bi trebao da siđe lepo i da da nekom drugom da predsedava i da onda prosto se javi za reč. Ali tome se radi. Oni se zapravo plaše rasprave o politici, plaše se razmene argumentacije i mišljenja, plaše se onoga da građani vide da opozicija ima predloge kako možemo da živimo dostojanstveno u Srbiji. Naprimer, i sad, evo, samo da još jedan put ilustrujem, mi smo kao Zeleno-levi klub Ne dajemo Beograd predložili nekoliko mera, predložili nekoliko anketnih odbora komisija, ali i predloge zakona. U ovom trenutku od jeseni mi imamo stambenu krizu u velikim gradovima u Srbiji. Takvu stambenu krizu da su cene nekretnina za iznajmljivanje otišle u nebo, što zapravo dovodi od toga da veliki broj studenata, u kome je Janko pričao, napuštaju studije, zamrzavaju godinu i odlaze kući, jer njihovi roditelji ne mogu više da priušte da im plate kiriju. I mi želimo takve stvari da rešamo, one stvari koji more obično građanina Srbije. Zbog toga sam ušao u Narodnu skupštinu. I predložimo predlog zakona i onda prosto vladajuća većina vidi, opa, tu sad ima neka opozicija, ima neke ideje kako može bolje da se živi, znaju da to artikulišu i šta onda urade? Vi možete da podnesete predlog zakona, ali mi nikad nećemo sazvati sednicu po redovnom postupku. I samo da objasnim, kada se pozove sednica po redovnom postupku, to bude u nekih 7 dana unapred, da biste vi kao opozicioni poslanik mogli date predlog za dopunu dnevnog reda. Oni namerno sazivaju sednice u roku od 24 časa. Hitni postupak, nema mogućnosti dopune dnevnog reda. Ali hajde samo da vidimo šta bi se desilo. Evo, mi podnesemo dopunu dnevnog reda. Dobijem pravo 3 minute da zapravo na sednici Narodne skupštine kažem zašto određena tačka, određeni predlog zakona treba da se stavi na dnevni red. Oni čak mogu i to da kažu ne usvajamo. Ali oni se plaše i tih 3 minuta. Plaše se jer vide da kada vi ponudite nešto, kada lepo argumentujete, građani to razumeju i građani onda, koliko god da su možda zaplašeni, koliko god da su možda patični, kažu, aha, ne moramo da živimo ovako, može mnogo, mnogo bolje.
Toga se plaši Srpska napredna stranka, zbog toga su zaključali parlament, zbog toga se trude da svaki put sazivaju vanredne sednice bez dopune dnevnog reda, ali zato će oni staviti sve u objedinjenu raspravu 30 nepovezanih tačaka, da bi smanjili vreme koje dobija opozicija. Ali ne radi se o tome da mi smanji vreme da ja mogu da kažem nešto, nego da se smanji vreme da građani vide da može mnogo, mnogo bolje. Da, Nebojša Zelenović je pre neki dan podsjetio da od avgusta, kad je formiran parlament, nije postojao ni jedan četvrtak u mesecu. Četvrtak poslednji je interesantan zato što tada poslanici postavljaju pitanja ministrima. Čak i 100 dana vlade palo u četvrtak, pa bila je svečana sednica, ali nije bilo pitanja, je li tako? Četvrtkom imate pravo da postavite, da tražite obaveštenje. Znači da se javite nevezano od teme dnevnog reda i da prosto postavite pitanje, kažete svoje mišljenje o nekoj stvari. Naprimer, šef naše poslaničke grupe Radomir Lazović je konstantno od 1. avgusta postavljao pitanje šta se desilo sa narodnom inicijativom o zabrani iskopavanja litijuma i bora u Srbiji. Samo da podsjetim, ta narodna inicijativa sa 38.000 potpisa je predata u Narodnu skupštinu. 38.000 potpisa, nije to jedna fascikla, to je nekoliko kutija koje su date, koji su građani potpisali i neko u Narodnoj skupštini je namerno to zaturio i time je načinio krivično delo. Radomir Lazović od 1. avgusta, utorkom i četvrtkom uvek traži obaveštenja šta se dešava sa time i šta onda oni urade? Neće da razreše to, nego se trude da sednicu zakažu u petak, da radimo preko vikenda i u ponedeljak da se završi do ponoći, da nikako ne uđemo u utorak. Ali ono što hoće isto da ilustrujem, neće ih to spasiti. Mi smo podneli krivične prijave protiv predsednika Skupštine i generalnog sekretara Skupštine, jer mora da se shvati, nije to da oni se nije to stvar njihove dobrovolje, nego postoji poslovnik, postoje zakoni, ako ih prekršite, za to odgovarate. A u ovom slučaju, kada neko namerno zaturi 38.000 potpisa građana, radi se o krivičnom delu, za to mora da se odgovara. Hvala. Ja moram još jednu stvar da pitam Slobu, to sam mu i najavila, i to se desilo u ovih godinu dana. Ajde, okrenut ću pitanje da iskoristim ovo. Može li Slobo Srbija posle Vučića da izabere Nemanju Vidića za predsednika Fudbalskog saveza Srbije? Jao. Pa ne, to je meni paradigma celo. Ja stvarno ne znam kako ste mi mislili da bude Vidić predsednik saveza. Znači, meni je to nevjerovatno. Pa ne vidim uopšte kako je to bilo moguće. Znači, ovde je fudbal, kako da kažem, generator kriminala, korupcije, čega god će samo... Samo ne govoriš o kvalitetima Vidića, nego o... Dobro, nisi ti sad njegov advokat, razumeće Nemanja. Objasnit ću. Dakle, kako da kažem, to su one stvari za koje se kao mi uhvatimo, kao sad će tu nešto se promeni. Evo ga, kao došao jedan čovjek i sad će on da nas spasi. Znači, ne postoji taj jedan koji će nas spasi. Znači, ne može Nemanja Vidić da promeni Srbiju. Pa da. Dakle, ne može on da to promeni. Nego eto tako ljudi nekako se uvate za to, pa kao ajde kao biće to nešto. Kako može da bude? Znači, njega su birali delegati koji su izabrali ovi koji su bukvalno sada na vlasti. Razumete? Dakle, nije bilo moguće. Njemu je poslata jedna druga poruka. Dakle, da on lepo, što se kaže, uđe u sistem. Znači, jer on je sad recimo isto postao delegat, jer onda bi se kandidovao mora bude delegat. I pa sad ti tu malo provedi neko vreme s nama, da vidiš kako to ide, pa ćemo da razgovaramo. Možda za godinu dana Nemanja Vidić bude predsednik Fudbalskog saveza. Pa onda svi kažemo, pa čekaj, sad se on nagodio sa njima. Tako da, nije to po meni ništa što je bilo realno, nije bilo realno, dakle, očekivanje. Dakle, to je oblast koja je bukvalno, rekao bih, dvorište, kao sport, kao što je film o kome Janko pričao. Znači, dvorište, znači, to je jedno sredstvo, znači, to je jedno sredstvo za održavanje nekog rejtinga i neke glavne priče. Ne bi koristio reč narativ, nego priča. Pa je sad,
glavna priča u filmu je ta. Znači, ako praviš tu priču, mi smo ugroženi, da vidimo mi iz naše istorije šta nismo snimili, pa evo ga, ti se prijavi, Baljak, ako hoćeš neki dobar film da nam napraviš o nekoj našoj tragediji, gde nas je puno izginulo, vidjet ćemo, možda ćemo da ti damo da to radiš. Tako i fudbal, dakle iz dva razloga. Prvo, što, kako da kažem, to se vidi kao njihovo dvorište, znači čovjek je izašao iz fudbala, ušao u politiku, a s druge strane što je fudbal, kako da kažem, jedna lukrativna stvar i ne ispušta se to iz ruku. Razumete, znači u fudbalu od onih malih liga, od toga da vodite decu da treniraju i kao moj mali je talenat i plaćam 50 evra mesečno da trenira, pa do ovih najvećih timova okreće se nezamislivo veliki novac. To je jedan nivo koji vidimo i ne vidimo i drugi nivo naravno koji se okreće na crno, pere se novac kroz kladionice. Pogledajte gde mi živimo. Šta imate vi ovde od ovih lokala po gradu i po celoj Srbiji? Pa imate sportske kladionice. Pa kako je moguće da u Srbiji to toliko postoji, a nema u drugim zemljama? Tako da, hoću da kažem, to je previše komplikovana stvar da bi se sad Nemanja pojavio kao neki deus ex machina i kao to razrešio. Dakle, to je bilo potpuno nemoguće i, kako da kažem, ostalo je eto ono što kažu ljudi, pa dobro, evo sad smo videli kakvi su u stvari oni, kao da mi nismo znali, mislim, kakvi su oni i tako dalje, tako da treba naći neki drugi način, to hoću kažem, eto, ajde. Ne, pa u stvari to i cilj mog pitanja je bio ovo, pošto je to potpuno jasno oslikava stanje u svim oblastima. 7 je sati, ljudi, prošlo je 7, imamo još vremena, hoćete da ja pitam dalje ili želite vi da pitate, ovde stvarno imate koga da pitate i šta da pitate? Ajte. Ili imamo mikrofon za... Jedan. Mi smo se predstavili, predstavite se vi. Predstavit ću se ja sam Danijel Kovačić, predsjednik sam Demokratske stranke u Subotici, predsjednik sam izvršnog odbora pokrajinskog u Vojvodini, bivši sam poslanik, bivši savjetnik ministra poljoprivrede, bivši odbornik, bivši zamenik gradonačelnika, otac i poljoprivrednik. Ono što mene u stvari najviše boli i što me najviše smeta jeste razlog zbog kojeg sam još u politiku pre sad već 25 godina, to je taj neravnopravan položaj poljoprivrednika u Srbiji, gde su sve naše komšije daleko otišle i po pitanju svojih prava koje imaju prema svojim državama, po pitanju subvencija koje dobijaju svake godine za svoju proizvodnju, po pitanju monopola sa kojim se nose, koji je posebno izražen u poslednjih nekoliko godina na tržištu Srbije, gde mi redovno imamo udarce koji su netržišni, koji su sprovedeni od strane ljudi koji su najbliži, da kažem, Vučićevom krugu bliskih ljudi, gde ljudi koji odlučuju o tome koja će biti cena određenog proizvoda sede sa njim svakih par nedelja, piju vino i dogovaraju se oko toga koliko će ove godine da naprave profita. Pritom nam zatvaraju tržište sa zabranama izvoza žitarica, pritom nam uzimaju mleko, meso po jeftinim cenama i to je u stvari ono zbog čega ja vidim kao veliki problem, zašto ja u stvari želim da idem u Evropsku uniju. Evropska unija je nešto što meni garantuje tržište od 300 miliona ljudi, gde ja mogu da prodam svoju robu po tržišnim cenama, po futuresima, po terminskoj prodaji koja je meni poznata po 6 meseci unapred i gde postoji izvesnost, ako ništa drugo, barem tih nekoliko budžetskih godina koja Evropska unija donosi za svoje poljoprivrednike. Šta hoću da kažem? Ono čemu ste vi svi govorili u vašim sferama se jako osjeća svuda. Ono što ja mogu još takođe da kažem, kao neko ko se bavi lokalnom politikom, jeste da mi imamo u malim sredinama mnogo veći problem nego što vi imate u Beogradu i
u većim centrima, zato što se ovde mnoge stvari mogu sakriti. Mi ovde nemamo problem samo sa političkim oponentima i sa ljudima koji drugačije razmišljaju od nas. Mi imamo ovde problem s ljudima koji drže carinu, koji su namestili svoje ljude u tužilaštvo, u policiju, koji kontrolišu migrantske ture, koji kontrolišu puteve droge. Znači, to nisu ljudi koji će tek tako da odu sa vlasti. Zaista nisu. Vi ste govorili o bruto dohodku, o platama. Ja kao poljoprivrednik, kao individualni poljoprivredni proizvođač, isto tako plaćam poreze, isto tako od tih poreza, umesto njih 3 ovde u kancelariji sedi 7, od kojih 4 ništa ne radi. Oni dođu na posao, dobiju platu i odu kući. Ja imam problem što ja moram da radim za njih 2, a ja imam još 3 dece kući, za koje moram da stvarim i nove patike i da kupim knjige za školu i da sipam gorivo u auto i traktor i tako dalje i tako dalje. Znači, hoću da vam kažem da živimo u jednom parazitskom sistemu i da će biti jako teško njih skloniti, jer oni neće, kao recimo što se u Crnoj Gori desilo, da odu na izborima. U Crnoj Gori smo videli da postoji smenjivost i to je ono što je vrlo pozitivno u ovom trenutku. Nemam šta drugo pametno i lepo da kažem za izbore u Crnoj Gori, sem toga da su oni uspeli demokratskim putem da naprave promenu. Ja se plašim da to sa Vučićem neće biti tako. Da će nam trebati još nekoliko ozbiljnih incidenata i da se Beograđani probudu. Jer mi bez Beograda ne možemo ništa. Hvala. Bio poljoprivreda? Ne mogu da kažem da sam neki... A Robert? Da, nisam baš neki stručnjak za poljoprivredu, ne bi mogla da kažem, ali ja apsolutno mogu da potpišem sve što ste vi rekli. Ja recimo... Vaša je. Htjela da kažem da ja ove ljude na vlasti ni malo ne bih podcenjivala. Mislim da su oni svi ovde sada jednom u ovo vreme i u normalnom sistemu nikad više i da su spremni to otprilike životom da brane. A mislim da ova druga strana, to je moja baka pokojna, ja sam Šumadinka Krujevčanka, zvala je Došli divlji, oterali pitome. I meni nema boljeg sada opisa i ja ne bih rekla da se ti ljudi baš toliko plaše. Naprotiv, ja ih znam jako osione. I drugo što se meni dešava, mene ljudi na ulici sreću i pitaju da se plašim, da li sam hrabra i tako ja se uvek iznerviram. Ja hoću radim svoj posao, neću da budem hrabra, nisam ja Marija Bursać, ljudi, da tamo jurišam na prkosima, hoću da budem novinar. Zašto smo mi došli u situaciju da vi treba da budete hrabri, da govorite slobodno što vam je ono Bog dao kad ste se rodili i Ustav vam garantuje i da prosto prozivate nekoga ko je vaš državni službenik. Zašto ja stalno govorim o ukidanju sistema vrednosti, odnosno inverziji, na potpunoj, kako da kažem, promeni sistema vrednosti? Evo Robert, čovek je sada o tome govorio. Mi smo svedoci, stalno gledamo neke smicalice, stalno gledamo neke podvale, stalno gledamo načine kako će da se izigra i poslovnik, i zakon, i ustav, i najzad pravda i sve. Kako se to dešava? Ja moram da kažem da se osjećam pred takvim ljudima krajnje inferiorno. Ja stvarno priznajem da nisam u stanju da se setim i da anticipiram to što će oni da urade. Mozak mi nije tako baš daren. I sad kako vi protiv njih da se borite? Ja se slažem sa Slobom da se borite tako što ćete da ponudite ljudima alternativu. Ali prvo, gde da je ponudite? Nacionalne frekvencije sve su zauzete, ljudi to po Srbiji gledaju. Novine, ti informeri i te trovačnice, ljudi tome posle 10 godina veruju. Inflacija, obećanja, obmana, moram reći reč laži, je tolika da vi šta god da ponudite, kad neko izmišlja, on uvek nudi više. I sad kad čoveka slušamo danas da govori ovo što govori, meni je potpuno jasno šta on kaže. I on u lokalnoj sredini se sudara sa svim tim ljudima šta treba da radi. Mislim, ja bih volela da sad ovde ulije malo optimizma i po prirodi sam optimista, ali sada me neko pita šta treba da radimo. Verujte da ne znam, ja samo mislim da će to biti trenutak kad svima prekipi i dogori i kažu ne može ovo više ovako.
Inače, da se vi sa njima borite vašim načinom, ajde pošteno da ti objasnim, pa on neće da vi njemu objasnite. On upravo neće da vas čuje, nego gleda kako da to izbegne i uspeva. Ali sam sad, daj, pita me nešto pozitivno. Bio, pre nego što Robertu Janku dam reč, da li se tebi dešavalo kad razgovaraš sa ljudima i nerviraš te zbog neke očigledne krađe i kažeš, aman čoveče, dokle umeli da stane, te pogledaju belo i kaže, a šta ti ne bi da si u prilici? Ja naravno ne bi, ja to pitanje ne razumem, to je vezano za ovaj sistem vrednosti o kojima govoriš. Ja ću sad samo jednu rečenicu da kažem kao odgovor na to. Ja imam vikendicu na Srebrnom jezeru i tamo idem stalno i za vikend smo krečili. I došlo su 2 čoveka, uradili su fantastično, po povoljnoj ceni, onako pošteno, nisu spustili, sve čisto, sve pošteno, sve u roku i mužu ja kažemo, vi ste carevi i da ih častimo. I ovaj jedan kaže, pogleda me onako i kaže, vidim da je od srca pa ću da uzmem, inače ja deci ne nosim ono što nisam zaradio. Muž i ja smo se samo pogledali, ja tu rečenicu nisam čula i to je ta inverzija sistema vrednosti, ti se zapanjiš kad vidiš da postoji pošten čovek, pa da, zato što nas stalno ubeđuju suprotno. Pogine žena u Doljevcu, oni kažu nemamo 2 minuta, izgubila se, padne helikopter, bili su pijani piloti, ne znam, ne mogu da se setim da nabrajam, dakle stalno je inverzija i ono potiranje zdravog razuma. Ti jednog dana kažeš, pa jel sam ja luda? Pa onda čuješ čoveka koji mi kaže ovu rečenicu i onda kažem, Bogu hvala, ima ih još. Ali radi se 10 godina da nam objasni da ono što smo ikad učili da je pravilno, pošteno, zakonito, ljudski, etično, da to više ništa ne važi. Zato ja stalno ponavljam da mislim da je to najveća šteta koju smo pretrpeli. Novac su pokrali onoliko, ni ne sanjamo koliko, ali to je samo novac. Ovo je šteta koju mislim, koju su nam glavno ostavili. Budućnost su nam pokrali. Roberte, Janko, pa hajde da, samo kratko da se zahvalim Danielu stvarno na ovom komentaru. Uvek. To je zapravo moderator koja odlučuje o tome. Može. Poljoprivredi tehničar sam bio i radio sam na agrokombinatu Subotica 10 godina. I zaista sam voleo poljoprivredi tehničar sam bio sam posao u ratarstvu i moja firma je 2004. otišla u stečaj. Znači, 2004. tad je bio Koštunica na vlasti, DSS, SPS, ne znam nijako i šta, ali zaista niko nije reagovao. Firma je otišla u stečaj sa 8.000 obradive površine, mi smo imali 1700 hektara u našem vlasništvu i ta firma je mogla opstati, bilo je tu 4-5 miliona, posle 2000. godine su to počeli da uništavaju, baš onako, bio direktor, smenili su Veljkovića, koji je bio SPS tada, i on je bio 74. radio na kombinatu i hteo da sačuva tu firmu svim srcem, ali nije mogao. Znači, posle su te promene demokratske i od 2000. do 2004. je ta firma počela da se uništava onako baš redovno. I mi smo otišli u stečaj, ja sam kao mlad čovjek ostao bez posla, ali kako da vam kažem, niko nije reagovao, niko se nije trudio, baš posle demokratskih promena. I mnogo ljudi je otišlo tada, i Sever, Subotica, gde su moji roditelji radili i ostali smo bez posla, niko ništa. Sad je to nešto u industrijskoj zoni, sad je to neka druga priča, ali taka su bila vremena u to vreme. Diverzija nije baš vesela, Roberte? Nije vesela, je li tako? Nije vesela, ali tada, posle tog stečaja, još 7 godina su uništavali taj agrokombinat, koji nisu mogli da unište. I jednostavno,
mnogi ljudi tu znaju koji su tada bili na vlasti, ali šta se desilo? Desilo se to da su nas sa 4 miliona, još 10 kasnije, još 6-7 miliona su zadužili firmu i kasnije to neki Matijević uzeo 7,5, a tržišna vrednost tada Agrokombinata je bila preko 10 miliona. I niko nije reagovao u to vreme. I sad mi pričamo o nekom Aleksandru Vučiću koji uništava ovu državu i ovo i ostalo. Znači, sve je to nešto slično. Apsolutno. Hvala. Da. Da. Možemo da stoji, da se vratim na Daniel je pokrenuo zapravo jedno vrlo važno raspravu i pitanje. Mislim da se ovde zapravo i ovaj primer koji je gospodin dao jeste da mi kada govorimo o Srbiji posle Vučića, mi moramo da napravimo jednu i retrospektivu šta je bilo i šta je on iskoristio da bi došao na vlast. Naprimjer, on je bio obećavao veliku borbu sa kriminalom i korupcijom, a duplo je postao troduplo korumpiran i kriminalizovan režim koji on vodi. Ali to ne znači da mi treba da sad odustanemo od kriminala i korupcije, nego to zapravo trebamo da postavimo na takav način i da možemo da ukažemo da onda posle njega doći će do razmontiranja date klike koja je stvorena. Jer ovde se radi o jednom istom prosto šablonu funkcionisanja. To me je Biljana govorila, jeste neko je na vlasti i onda ima svoje povlašćene članove njegove klike, političko-ekonomske klike, gde je ideja da se stvori, da čak i kad se padne sa vlasti, ja onda postajem ekonomski akter koji među vremenu privatizovao razne stvari, stvorio sebi dominantan položaj na takozvanom tržištu usluga ili prodaje na kojem se bavi. I ovde prosto se mora reći da jedino rešenje ako hoćemo jeste da napravimo to da ta klika mora da se razvije. Koliko god da je duboka, prosto obračun sa njom mora da se desi. Jer inače ćemo uvek dolaziti u ovu situaciju da imamo jedne koji sanjaju uspešan privatni sektor, a vide da nekako nije baš to slobodna inicijativa, privatna borba, ja imam jednu ideju, ti imaš drugu ideju, nego da postoje neki koji su sistemski povlašćeni. I ako stvarno hoćemo da stvorimo prostor, onda moramo da kažemo nema sistemski povlašćenih. Druga stvar je onda moramo da kažemo koje su nam grane privrede, one koje su nam bitne za društvo, pa kažemo aha, za ove grane privrede kao što je poljoprivreda, mora da postoji jedan pravedan sistem podsticaja i da u Evropskoj uniji i tekako su decenijama radili na tome i raspravljali se šta je adekvatan budžet za agrarne politike, pa su ga smanjivali, pa su ga usmeravali na regionalni razvoj i tako dalje, ali zapravo radi se o tome da ne sme da bude povlašćenih, a ako neku granu odredimo kao nešto što je bitno za društvo, onda moraju postoje javne politike kojima se dogovaramo kako zapravo to da podržimo. Ali ono što ja nikako ne bih voleo da nas zapravo vodi u zaključak, to što mi imamo kliku koja uništava slobodnu privatnu inicijativu malih poljoprivrednika, preduzetnika i tako dalje, ne sme nikako da nas vodi u pogrešan zaključak da javni sektor kao takav nije dobrodošao i nije dobar. Mi zapravo treba da raspravimo šta je to što u javnom sektoru želimo i ne trebamo da nikako stavljamo jedno protiv drugoga, privatni protiv javnog sektora. Javni sektor je i obrazovanje i zdravstvo. I prosto nemojmo nikako da dođemo u zaključak da nije dobro da plaćamo poreze i doprinose i da dajemo u fondove za zdravstvo, jer zapravo to treba da radi u korist svih nas. Bolje da raspravimo kako to da postavimo, da date javne politike ostanu javne, a budu kvalitetne i da kada dajemo novac od naše plate, mi vidimo zapravo da dobijamo dobru uslugu. Tako da nemojmo da stavljamo loše postavljen privatni sektor nasuprot takozvanog neefikasnog javnog sektora. Ako je nešto neefikasno, učinimo ga efikasnim. Ako negde ima, a slažem se i tekako ima dosta ljudi koji su zaposleni preko veze u javnom sektoru da ne rade ništa, odnosno da rade za partiju koja ih je dovela, ne trebamo da pristupamo tom javnom sektoru kao jednoj celini, pa samo tako ko sekirom posečemo na pola, nego treba da vidimo šta je nama kao društvu potrebno. A po meni to je, na primjer,
Svakako obrazovanje. I mi kada pogledamo i zapravo imamo manjak prosvetnih radnika, mi imamo situaciju da u prosveti mi odvajamo 3,5% bruto društvenog proizvoda u obrazovanje. To je nedovoljno. Zemlje koje su u Evropskoj uniji odvajaju 5%. Tako da prosto da ne dolazimo u zaključak da javni sektor kao takav je loš, pa ćemo da isečemo u potpunosti javni sektor, pa nema veze, prosveta, ona može da se privatizuje, jer ćemo doći još gore društvo, doći ćemo u 19. vekovno društvo gde neko može da se školuje, a neko ne može. Ja se prosto nadam i želeo bi da kada pričamo o Srbiji posle Vučića, odnosno viziji na kojoj mi hoćemo gradimo Srbiju, da ta vizija mora da obuhvata i javne usluge i javni sektor kao što su prosveta i zdravstvo koje su dostupne građanima. Ja sam imala potrebu gospodinu da kažem, ako dozvoljavaš, evo minut samo. Dakle, vi ste, gospodine, 1000% u pravu. Ja sam ovu privatizaciju pratila od početka i imala sam toliko takvih svedočanstava da to uopšte, kako da vam kažem, ne može čovek da zapamti. Privatizacija je negde i dalje, mislim, bila neophodna jer smo mi iz 90. godina ratova i sankcija onolikih izašli devastirani. Ali kako je to sprovođeno, krajnje diskutabilno. I pisala sam o toliko slučajeva dobrih, zdravih preduzeća koja su na silu Boga na taj način, da kažemo, privatizovana, a zapravo uništena. Ali do kog sam zaključka došla? Pa ovi radikali, što se sad zovu naprednjacima, pa će sad da budu pokreti, to su potrošili, pa oni su i došli na vlast upravo zato što su se takve stvari događale, dozvoljavale i što su ljudi bili ogorčeni. Na koncu 4 velike državne banke koje su bile ozbiljnim problemima su ukinute, jel da? Još se stečaj tih banaka nije završio zato što ne mogu njihova potraživanja da se naplate, ogromnu imovinu imaju, to se razlači 30 godina. Ako su bile toliko propale, zašto su one još uvek, nije im se završio ni stečaj uopšte posle ovoliko vremena. Dakle, jeste, jasno mi je, u pravu ste i to je stvar koju, kako da vam kažem, podnele su ove, da ih nazovemo demokratske vlasti, ali smo posledice toga podneli i mi zadnjih 10 godina. Samo sam to htela da kažem. Ali zapravo ono što je bilo 2000-te je strašna stvar, a bili su istine u vlasti koji su danas i koji su doveli do ruba propasti zemlje. Koliko? 3,2% za obrazovanje, kultura 2, nešto, je li tako, Janko? Kultura 0,7. 0,7. Dakle, 2,7. Ne, prosveta 3,2, kultura 2,7. Rekla sam dobro. 0,7. 0,7. 0,7. Jo, izvinjavam se. Ja sam ostalo u nekom starom budžetu. I šta radimo? Kakvu decu pravimo s takvom kulturom? Ne, ja sam samo htio da kažem. Htio sam kažem neke dve stvari koje mislim da su bitne, da se kažu, koje sam zaboravio u ovom prvom delu, a koje mislim da su jako bitne. Pre svega mislim da je, pričamo o kulturi, da smo sada na minimum te kulture sećanja. Što se tiče praktično toga da smo pričali koliko je kratko pamćenje u Srba. Sada samo iz ove perspektive od godinu dana mi možemo da kažemo da to više nije ni pamćenje amebe, jer za neke čak izvojevane pobede koje sada smo pričali da je narod ipak rekao da ne može do nekih granica da se ide, pa ne znam, iskopavanje litijuma, pa ne znam, aktivisti na Šodrošu, pa ne znam, Savski nasip i ovo ono. Mi dolazimo u situaciju da je sada sve to zaboravljeno i da se sada ta cela priča ponovo vraća na početak, da se ponovo cevi stavljaju u reke, da ponovo počinju sa radom minih, kao da ništa se nije desilo. I to je samo godinu dana prošlo od onih čvrstih uverenja, obećanja. Znači, narod više ne može ni na godinu dana da nekome veruje na reč. A druga stvar je koja isto mislim da smo zaboravili u celoj ovoj priči, zato što smo zaista negde i sami u tom košmaru od Vučićeve vlasti, a to je jedna stvar koja mene duboko negde uzbuđuje u smislu da
Mi nismo kao narod poslednjih godinu dana civilizacijski se postavili prema jednoj krupnoj svetskoj temi, a to je agresija Rusije na Ukrajinu, i da smo, nažalost, došli sa druge strane civilizacije. Mi imamo u opticaju, mogu slobodno da kažem, propagandne medije kakvi ne postoje ni u Rusiji. Neverovatna je ta mainstream količina ljudi koji se raduju uništavanju ukrajinskih gradova, tipova koji su izvađeni iz dubokih Miloševićevih prošlosti, da sada tumače kako je to jedan pravedni oslobodilački rat. I bojim se, s obzirom da imam to neko iskustvo predavača na dokumentarnom filmu i predajem i Leni Riefenstahl, i šta znači kada propaganda, kada dobra propaganda postane duboko prihvaćena u jednom narodu, a to se desilo u nemačkom narodu 30. i 40. godina ovog veka. Mislim da je ovo pozicioniranje naše u ovom trenutku poslednjih godinu dana još jedan ogroman korak unazad koji smo kao društvo i kao ljudi pre svega napravili. I to je ono što mislim da treba da kažemo na ovom skupu, jer nekako smo propustili od svih ovih dnevno političkih tema. Tamo se svima bi preporučila da pogledaju film BBC-evoj produkciji Mariupolj. Gledao sam taj film i praktično nisam mogao da verujem kolike su razmere tragedije. 30.000 ljudi je i dalje zatrpano pod ruševinama tog grada. Znači, ruska vojska je bombardovala porodilište. To su neke stvari gde niko od nas na ne znam koliko stotina kilometara nije glasnije, jače urlikao i reagovao, i to je ono što mene lično boli svakog dana, znači na to pomišljam. A obuzet sam kao i svi vi ovim dnevnim stvarima, i inflacijom, i nepravdom, i represijom svake vrste, ali tako veliko i ogromno stradanje na koje mi kao društvo nismo imali adekvatan odgovor je sramota koja će, bojim se, ostaviti velike posledice za godine koje dolaze. Nemamo i dalje odgovor, naravno. Ja namerno nisam htela da govorim večeras i nećemo govoriti o Kosovu i kosovskom problemu. A vi ste hteli, je li tako? Dobroveče, ja sam Đorđe Aksantijević, majka 2 ćerke, obe su punoletne, ženski borac za ljudska prava, ima tu još dosta toga, radim u visokom obrazovanju. Mi živimo u državi koja je kriminalna, koruptirana i koja je fašistička. Živimo u potpunom mraku i upotrebit ću metaforu, dvorište svako je zatrovano, jednako i kultura, privreda i obrazovanje. Ono što je meni strašno jeste potpuna devalvacija vrednosti u obrazovanju, ne samo na privatnim fakultetima, nego i u osnovnoj, u srednjoj školi. Naše deca izlaze s potpuno nefunkcionalnim znanjem. Uvođenjem Bolonje urađeno je to na najgori mogući način s dobrim namerama, međutim situacija je izuzetno loša i to što se studenti ne javljaju, to je zato što oni malobrojni koji su ipak učili i to više sami, pošto ih sistem ne tera školstva da zaista uče, oni žele da odu. Oni koji su prosečni žele samo da ih niko ne dira, oni koji su ispod prosečni žele da se učačkaju u ovaj sistem. Kultura, isto tako, volim da citiram
gospodina Duška Ljuštinu, koji je rekao da nas u 20. vek nije dovela parna mašina, već kultura i obrazovanje, obrazovanje i kultura. Verovatno sam ja pristrasna kad se priča o osnovi i nadgradnji, ali u svakom slučaju ono što je činjenica je da je mnogo, mnogo teže u manjim sredinama. Subotica je potpuno devastirana. Od lošeg gradonačelnika smo dobili još goreg. Oni jesu u panici, oni jesu histerični, ali ono što je činjenica, to je da građani koji su nezadovoljni, svuda ih srećete, na pijaci, u prodavnici, u čekaonicama, ne vide alternativu. Prosto ne može da se dopre do njih. Ovakve tribine dođu ljudi koji već imaju iste vrednosti. Okupljanje političkih organizacija, skupovi političkih organizacija isto tako. Mediji, vrlo malo je slobodnih i ljudi i ne znaju gde treba. Oni su nezadovoljni, ali ne znaju kako da kanališu svoje nezadovoljstvo. Verujem da je hrabrost ipak potrebna, zato što u malim sredinama su ljudi targetirani, maltretirani, teško je i zamisliti koliko su to ružne stvari i šta ljudi trpe. Sigurna sam da je hrabrost potrebna, ali neophodna. Da nije bilo jedne Sophie Scholl, možda bi ostali u fašizmu još uvek. I mnogo takvih. Jedini način, činjenica je, po meni, najveći problem Demokratske stranke nisu te privatizacije. Novac dođe, prođe, jeste strašno. Ono što je poražavajuće, što svest ni malo nije promenjena, što niko nije dopro do ljudi da oni biraju, da je njihovo mišljenje važno, da zavisi od njih. Oni ne shvataju da mogu da promene svoj život time što će izaći na izbore, time što će dati svoj glas nekome. Ljudi nemaju kulturu života u demokratskom sistemu. Mi se učimo demokratiji i ono što se Crne Gore tiče, za mene zaista jedino pozitivno, to je to što je vlast smenjena, verovatno prvi put u Crnoj Gori mirnim putem, i to posle toliko godina. Očigledno ovi prostori žele, biraju diktatore, to je negde možda i u mentalitetu, ali nije ni rađeno na tome da se to izmeni. Mnogo toga je potrebno. Ono što bi ja vas pitala jeste da li imate put, sem od usta do usta, da se dopre do prosečnog građanina Srbije. Toliko, hvala. Slobo? Hvala vam. Ajde mi kraće da bi još neko mogao nešto da kaže. Ja mislim, put je sledeći. Što se tiče medija, evo, bar se mi trudimo, mi se trudimo da nam te ljudske sudbine i priče ne promaknu, kao što je ovaj slučaj koji je gospodin malo pre ispričao. Dakle, ima puno, bilje rekli, ima puno takvih situacija posle 2000. godine, kada su ljudi možda verovali da će da se desi čudo, a odnosno u stvari nisu ni znali da se čudo desilo. Da to što smo se vratili u svet jeste već čudo. I ostali su sami. Znači, ostali su sami i ni mediji ih nisu mnogo razumeli, bavili se drugim stvarima. Sad ovde put je to, dakle, put je da mediji probaju da čuju ljude i da te njihove priče ne budu, kako da kažem, neispričane, dakle, da ih i drugi čuju. To bih rekao da je situacija kada su mediji u pitanju. A kad, kažete? Moje pitanje je bilo kako
kako će građani, čovek, budući birač, saznati za alternativu za koju će se opredeliti. Nezadovoljstvo postoji, ali ne ide, nije im dostupna, nije im vidljiva alternativa. Pa ja samo mogu da kažem da ljudi moraju da traže način da se informišu. Ja bih voleo da televizija na kojoj radim mogu svi da gledaju. Znači, ali to nije realno. To ne daju. Dakle, ali postoji internet, mislim, šta vam kažem, dakle, to je to, a ova vlast neće prepustiti medije, dakle, to je ključna stvar, tako da, to je to, moraju ljudi nekako da se samoorganizuju, ne znam šta bi drugo rekao. Samo ako mogu ja nešto na tu temu, ja sam negdje izjavio svoje vremeno da je lament pakao aktivizma, nema ništa od lamentiranja, ja ne znam, znamo se Đorđeja dugo, ovaj događaj, samo u Subotici, 7 dana sam se bavio njime, intenzivno sam se bavio njime, znači, ličnim primerom, mislim da je lični primer možda najbolja stvar, lamentirati, komentarisati, konstatovati, to ljudi znaju i to od toga baš mnogo nema, znači, ljudi koji žele da se bave javnim poslovima moraju da imaju jednu vrstu odgovornosti, mi smo to rekli, nova odgovornost, znači, nemoguće je vino staro, vino novo u mešine stare stavljati, znači i nove ljudi, i nove relacije, nove tehnologije, novi mediji, nova energija, novi optimizam, znači ne vredi pričati, postoje, ja sam dugo godina u javnom poslu, preko 500 tribina sam napravio, poslali su ljudi svuda koji su prosto imali taj potrebu za tim lamentom i misleći da je to nešto što je potrebno skupovima ovakve vrste. Ja mislim suprotno, znači ovde su Subotičani koji su želeli da dođu, svi su mogli da dođu, zaista mislim da je lokalni medij od maglo čistačak, znači svako može da dođe do toga, lista Danas koji je objavio u nekoliko navrata, 40.000 ljudi je na mrežama, je na Twitteru samo, znači postoje valjda ljudi i u Subotici koji su na Twitteru. Facebook je negde 2000 ljudi je u Subotici ovde znači ljudi su doznali. Ne možemo pričati o ljudima koji nisu došli ili koji ne žele da učestvuju u ovom trenutku nego ja mislim da treba da se opredelimo, da razgovaramo sa ljudima koji su nam dostupni i koji žele da budu deo nekakvog angažmana. Ljudi se organizuju političke stranke, ljudi se organizuju pokrete, postoje političke organizacije u dovoljnoj meri sa širokog spektra gde ljudi koji žele da učestvuju i participiraju u političkom životu mogu to da urade. Sa kojim uspehom, na koji način, kada će doći do rezultata tih promena, ja to ne znam. Naše je da to učinimo što je do nas, tako da u punom kapacitetu, ukoliko želimo da budemo cenjeni ljudi koji prosto od kredibiliteta za tako nešto, znači da učine sve, ne bili se na adekvatan način organizovali i došli do tog potencijalnog birača. Malo bi to citiram Roberta, ne vidim i politizirali šalim se, i registrovali. Da, hvala. Možda nisam bila skroz razumljiva kad sam malo prepričala o tim poreskim stvarima. Nije mi problem da trebam da platim porez. Znači, hoću da kažem da ta mlada generacija koja, na primjer, počinje da dobije svoju platu, pojma nema šta se dešava sa svojim sredstvima i isti je slučaj kod običnog birača. Znači, jedan mladić ovde, mislim, u ovoj državi, minimum 3 ili možda i 4 puta, ako su vanredni izbori, izlazi na izbore, tako da pojma nemam šta je zapravo demokratija i koji su demokratske vrednosti. Znači, ako hoćemo nešto da zamenimo, da promenimo u tom smislu kako bi trebali drugačije da jednostavno da stižemo do publike, mislim da bi pre svega trebali da publiku edukujemo u taj pravac da bi uopšte imali taj lični interes, da žele da jednostavno mogu da savladaju sa svojim demokratskim pravima. I ja zapravo u ovo pitanje
stvarno ne znam ko bi mogao, pošto u obrazovanju verovatno niko. Znači ne znam da li to civilno društvo bi trebalo da uradi ili ne znam da li medije trebaju da urade, da stvaraju stvari, znači da deluju drugačije, ali mislim da je ovo prvi korak bi trebalo da bude, da mi znamo šta je zapravo demokratija i zašto mi dajemo nekome moć i zašto dajemo njima svojih para i onda bi eventualno i hteli da znamo šta će sa tim sredstvima uraditi. Pre nego što još, samo trenutak, hoću da pa dobro, vi rek svake godine imamo izbore, zar to nije demokratija? Mene kopka već dugo jedan, za mene dramatičan podatak. Dakle, neću nikakav lament nad socijalizmom, pa čak ni ovim prvim delom posle 2000. godine. Međutim, poslednje istraživanja pokazuju jednu stravičnu stvar, da je socijalna, takozvana socijalna prohodnost u obrazovanju 5 puta manja nego što je bila pre 10 godina. To znači da ljudi iz, uslovno rečeno, najnižeg sloja, govorimo o najnižem sloju u smislu prihoda i primanja, da prosto ne mogu njihova deca ni da stignu do obrazovnih ustanova. Znači, to je nekoliko puta, postoje relevantno istraživanje o tome, mislim, ne pričam na pameti, ne pričam o ljudima koje znam, nego bukvalno je tako. To je jedna stvar, a s druge strane, to je opet posledica onog raslojavanja o kome smo govorili, imate bahate koji mogu da kupe diplome i to rade i zauzimaju pozicije, to je opet vezano za sistem vrednosti, ima naravno i onaj manji deo koji, zahvaljujući svom angažmanu i radu, može da se školuje i u zemlji i inostranstvu i ode. Tako da je to, recimo, to je stvar o kojoj bi morali da pišu svi, da izveštavaju svi mediji. To je tema o kojoj bi mogli, recimo, da izveštavaju i da se dođe i do ovog pitanja. Gde ide taj naš novac, dinar koji izdvajamo, makoliko da je mali, kad se iz budžeta uzima mnogo manje za obrazovanje i za kulturu i za zdravstvo nego za naoružavanje. Da ne pričamo dalje. Sad kao Orlić, znači... Ja zauzela vest. Dobro, sad čekaj. Hoću, sići ću. Neko je hteo, hvala ti, neko je hteo da se... Izvoli, ja ne vidim ništa od ovih reflektora. Dobro večer, Vladimir Polovina. Hteo sam samo, apropo ove priče oko sistema vrednosti. U knjizi Fama o biciklistima ima jedna scena opisana kada već jedan lik iz knjige okači ikonu Isusa Hrista i kako god da namesti onu zakačaljku, ta ikona bude kriva. I šta god da je radio, uvek je kriva. I nakon nekoliko dana promišljanja, drugi junak sagleda situaciju i kaže, eureka, nije ikona kriva, nego se svet nakrivio za 13 stepeni u odnosu na vertikalu logos. Dakle, ono šta je suštinsko pitanje, u ovoj totalnoj šizofreniji u kojoj živimo, možemo mi da vodimo debatu Savskog nasipa, Šodroša, ali to je potpuno Monty Pythonovski. Moramo da napravimo 10 koraka unazad i da zaista promislimo taj sistem vrednosti. I taj sistem vrednosti može imati i ovakve i onakve političke izraze, ali on mora biti prilično jasan i definisan. I taj narativ da objasnimo. Volao bi negde onako mali brainstorming, ako može za kraj, taj sistem vrednosti, ta emocija koju pronosimo. Guta je pomenuo solidarnost, pomenuje odgovornost i te neke bazične stvari koje zastupamo i taj narativ koji zajednički, bez obzira koja smo opcija, leva ili desna, ali u tom narativu treba da se slažemo. Dakle, ta me situacija interesuje i koje su ključne emocije po vama. Ja sam već rekla, izvolite po redu. Ajmo onda brzinski, kratko. Solidarnost i briga za svoje najmilije, za komšije, za one najdalje. Solidarnost i briga duž celog društva, samo tako možemo da vratimo onaj lepak, da se ne bismo u potpunosti raspali. Srbija sa Vučićem je razorilo društvo, nismo solidarni jedni sa drugima
nema lepka, daj da ga vratimo, to može biti isključivo briga za druge ljude i solidarnost. Na tome treba graditi novo društvo. Janko? Pa ja se slažem, ja mislim da je ovde u ovom društvu pohlepa postala poželjni model ponašanja i dogod ta pohlepa, ilustrativno mi je bilo ono pre neki dan slike iz Lidla koje jesu kao slike koje kažu su svuda prisutne kada su neke akcije i šta ja znam, grabe ljudi neke smrznute ćevape kao da, znači tu zaista ima najmanje gladnih ljudi u tom Lidlu. Tu je ekipa pohlepnih ljudi koja je zapravo proizvod ove društvene atmosfere i života u Srbiji. Znači, hajde da ugrabim, da iskoristim još ovaj jedan dan, jer mi je to možda poslednji dan. Ajde za sebe da odradim još neku kombinaciju, pa posle mene šta bude, ono potop, ako bude, super. Znači, ti ćevapi su meni bili nekako metafora onoga šta nam se zapravo dešava. Dogod je ta slika nama u glavama, neće nam biti dobro. Eto, ja sam, ali to se ipak, ti si rekao šta solidarnost, a kontra solidarnost je ovo što sam ja video tu sliku kao filmski reditelj, tako da. Ja sam planirala kad dođe neka normalna vlast koja će da razume, ja sam planirala da im predložim da se u osnovne škole umesto besmislenog građanskog vaspitanja i veronauke uvedu predmeti etika i estetika. Da ova deca od detinjstva shvate šta znači etika ako im to u kući nije rečeno ili ako oko sebe gledaju grozne stvari koje gledaju, i estetika da bi se deca oplemenjivala. Ne možete vi ako se nalazite u čoporu i gledate kako vaši roditelji došli kući i osvojili te ćevape i slavodobitno objašnjavaju kako ćete vi da budete sutra plemenito biće koje će da poštuje osnovne etičke norme. Dakle, stvarno sam to najozbiljnije planirala i sad rekoh, a nisam planirala da kažem, gledat ću nekako ako budem imala kome da predložim i da me neko razume, etika i estetika, da deca od prvog razreda osnovne škole saznaju šta je to i čemu to služi, jer baš mnogo nam se izvrnuo sistem vrednosti. Virek? Pa ne znam, meni verovatno, u stvari, ove večeri mislim da je građanske vrednosti, jednostavno to. Bilo o čemu ste pričali do sada, meni je uvek to nekako vrtilo u glavi, pošto u svakoj aspekti se nekako mi se vratilo do tog osnovnog pitanja. Ja mislim da je to po meni najvrednije što bi trebalo da se malo, poboljša. Pa ne znam ja šta si ti... Kojih vrednosti da se držimo? Je to bilo pitanje ili... Šta je najvažnije da bi se došlo do promene u sistemu vrednosti u društvu? Pa evo, ja bih se složio sa ovim što je profesor rekao. Znači, ta vrsta pohlepe i ta vrsta nebrige za drugog, koja se zapravo vidi u ovome da isto on rekao, dokle što smo mi preskočili lako, dakle sve to što se dešava u Ukrajini i činjenica da smo mi sa ovom vladom sebe samoizolovali. Znači on priča nama da nama neko preti nekakvom izolacijom, pa mi smo se već samoizolovali. Znači ja ne znam koliko ljudi to razumeju ovde. Znači mi smo se već samoizolovali. Mi smo već, ceo svet kad vidi mapu, sve mu je jasno. I sad je pitanje za sve nas, je li to okej? Je li to nama u redu? Je li mi još jednom ostajemo kao neka posebna grupacija? Je li to naš identitet? Naša vrednost? Ili mi možemo da se priključimo na to što je rekao biti normalno? Da ostavimo ovako gde su svi u Evropi. To je jedna velika
isti ljudi. To nije isto ono što je bilo do 2012. Bez obzira što se pokušava da se relativizuje, da se kaže, ono što nam govore od 5. oktobra do 2012. godine najgori pobjedi. Da su ti ljudi, koliko god grešili u onom periodu pre toga, oni su priznali da su gubili ljudi. A ovaj čovek, on će biti bio nešto zajedno. Znači, dotle će odlaziti. To nije isto. Ja mislim, ovo je lako što se kaže, sve što nije ovo, što je dominantno, to je ovo. Samo ja da dodam bilo kasno od prve građe. Da došli psihologi. Da vidjeli, to je sistem od nemoj molim.